Dobar dan. Gledate emisiju Ekonomija u kojoj govorimo o tome kako započeti posao, kako pametno ulagati, kako štedeti, kako se obrazovati. Donosimo i priče o ljudima koji su pokušali da ostvare svoj san i u tome uspeli. U današnjoj emisiji pogledajte. Da li neko pomaže učenicima matematičke gimnazije? Koliko nas koštaju praznici i neradni dani? Kako svoj hobi pretvoriti u dobar posao? Svi znamo za već legendarne đake matematičke gimnazije i za medalje koje redovno osvajaju na međunarodnim takmičenjima. Ali ne znamo kako se bore da do toga dođu, zašto u tome nemaju pomoć države i zbog čega odlaze iz Srbije. Luka Vukilić ide u četvrti razred matematičke gimnazije u Beogradu i jedan je od najboljih učenika te škole. Na prvom takmičenju bio je u četvrtom razredu osnovne škole kada počinje i velika ljubav prema matematici. Baš kad sam krenuo da se takmičim, ja sam krenuo zato što sam sa roditeljima radio neke zagonetke zanimljive iz politikinog zabavnika, tako to, pa sam tako sam se zainteresovao. I sad imao sam sreće u petom razredu da sam imao profesora u osnovnoj školi koji je bio zainteresovan da me nauči više i sa njim sam dosta radio, ali to i dalje nije bilo dovoljno zato što ja sam jedan u odeljenju od 30 i jednostavno ne može samo sa mnom da radi više, pa sam morao da pređem u matematičku, morao sam da idem u dodatne škole, Arhimedes, na Vračaru je bio isto, dakle sam centar za talente koji mi je takođe dosta pomogao. Deca kad su vam talentovane za matematiku, ona to vole. Njima to nije teško. Oni to radi iz zadovoljstva. Ja sam u nekom trenutku imala osjećaj da je on mogao da radi 6 sati samo matematiku i ništa više. I njima ni takmičenje, ni spremanje, ništa nije teško. Nisam stekla utisak da postoje organizovano praćenje i pomaganje deci koje imaju talent bilo za matematiku, bilo za neke druge predmete. Pre 2 godine Luka je osvojio srebrnu medalju na Svetskoj matematičkoj olimpijadi u Južnoj Africi. U januaru je primljen na Cambridge univerzitet, ali će tek u maju saznati da li je dobio i stipendiju, od čega zavisi njegov odlazak na Trinity College, gde godina studiranja košta 33.800 funti. Ako ne dobije punu stipendiju, mi nismo u mogućnosti da mu platimo školovanje, zato što oni traže da u trenutku kada se upisuje, pokaže, ako naravno ne dobije punu stipendiju, da je sposoban da plati za sve 4 godine odjedanput. To znači preko 160.000 evra da prikaže da ima da bi platio. Matematička gimnazija već 50 godina školuje talentovanu decu koji učestvuju svake godine na velikom broju svetskih takmičenja. Prošle godine je svih 5 međunarodnih naučnih olimpijada za učenike srednjih škola održano u Aziji, gde je svako putovanje koštalo oko 10.000 evra. Naše ministarstvo prosvete verovatno nema sredstava, nema baš ni razumevanja mnogo, ne pomaže uopšte. To nije sada, da sad se žalimo na trenutnu situaciju, tako je bilo od uvek. Evo, kažem, 50 godina postojimo i uvek je taj problem postojao. Nešto smo imali pomoć od Ministarstva telekomunikacije, koje je na neki način preko eto te informatike povezano s našom školom i napravio jedan konkurs koji nam je omogućio da učestvuje na nekoliko takmičenja, ali ipak glavna pomoć dolazi od privrede i od velikih kompanija. Pomoć dolazi i od bivših učenika škole koji žive u inostranstvu, ali ono što Srđan Ognjanović vidi kao poseban problem je to što se u Srbiji ne posvećuje dovoljno pažnje talentovanoj deci. Kad sam razgovarao sa Rusima o sličnoj situaciji, vidim kako su oni razvili jednu neverovatno gustu mrežu da u svakom i najmanjem gradu tamo u Vladivostoku ili negde u Sibiru pronađu neko ko je talentovan za balet ili za matematiku ili ne znam, za neku treću vrstu. Kod nas se to uglavnom ne radi. Donekle, eto, postoji način kroz matematička ova takmičenja i fizike, pa tu ta deca izbiju, ali je sasvim moguće da mnogo talentovanih, pogotovo negde u unutrašnjosti gde to nije toliko razvijeno, jednostavno propadnu i nestanu. U Srbiji ne postoji sistem koji od početka podržava talentovanu decu, niti osnovne studije u inostranstvu za decu koja polože prijemne ispite na prestižnim svetskim univerzitetima. Tako oni, bez obzira na svo znanje i trud, ako ne dobiju punu stipendiju, najčešće nemaju uslove da tamo i studiraju, pa da se onda vrate u Srbiju i primene svoje znanje.
Privrednici se često žale da im je zbog čestih praznika i još češćeg spajanja neradnih dana otežano poslovanje. Osim toga, svi ti neradni dani koštaju. Ovaj problem bi se boljom organizacijom ipak mogao rešiti. Srbija ima 10 državnih praznika godišnje koji se proslavljaju neradno, a Japan 15. Zašto onda naša privreda pati zbog toga, a japanska ne? Problem je u našem običaju spajanja praznika. Tako vrlo često doček nove godine počne od Božića po Gregorijanskom do nove godine po Julijanskom kalendaru, dakle od 24. decembra pa sve do 13. januara. Slično je na proleće kada je Uskrs u nedelji pre ili posle 1. maja. Tada često cela ta nedelja postane neradna. Na taj način nekoliko neradnih dana vrlo brzo preraste u više od 10, zavisno od godine. Mnogi koji su zaposleni u javnom sektoru vole da, tako da kažem, uzmu još neke dodatno slobodne dane, a s obzirom da njihovi šefovi, to jest da te organizacione strukture nisu dovoljno kvalitetne, onda se dešava da te ljude nema ko da zameni. I onda neko ko dođe iz privrede i pojavi se na nekim šalterima ili traži prijem u neke institucije da bi dobio neka dokumenta, onda se njemu obično kaže da dođe naredne nedelje ili da čeka 3, 5, 7 dana, već kako to ide u praksi. U toj situaciji vam i dalje teku zakonski rokovi iako službenici ne rade. Može se desiti vama kao privredniku da su ugroženi neki poslovi, da ne možete u tim danima da izvadite neku potvrdu koja vam je potrebna i da vam to napravi problem. Takođe, problem se javlja i kod javnih nabavki ako su raspisani u to neko vreme kada padaju praznici i onda vi ili ne možete da aplicirate ili se dešava da ne možete na vreme da prikupite neke potvrde koje su vam potrebne za učešće. Ne postoje jasni podaci koliki su gubici privrede zbog kašnjenja u birokratskoj proceduri. U mreži za poslovnu podršku navode procenu da tamo gde je to izmerljivo, kao u slučaju prekograničnog prometa robe koji kasni zbog neblagovremenog izdavanja dozvola, ta šteta može da bude i oko 500.000 evra u periodu kada roba zbog novogodišnjih praznika u januaru stoji duže na carini. Rešenje je jednostavno, modernizacija državne uprave. Treba uvesti, da kažemo, ono što svi zovemo elektronskom upravom, drugim rečima, treba uvesti da na što više tačaka gde je to moguće da elektronska komunikacija zameni fizički odlazak i onda jedan deo tih usluga koje su građanima i privredi potrebne od javnog sektora mogu da se obave prosto preko kompjuterskih programa. Znači, tamo ne moraju da budu prisutni ljudi. Pa je onda moguće i u toku praznika doći, da kažemo, do nekih dokumenata ili barem upisati se u neke registre i dobiti neke elektronske potvrde. Prednost elektronske uprave je što sistem pamti tačno vreme kada ste podneli zahtev i upozorava službenika da mu ističe vreme za postupanje. U takvoj situaciji, spajanjem praznika, službenik je samo sebi skratio vreme da odgovori na zahtev u zakonskom roku, ali ne može da prolongira posao zbog neradnih dana. Znači, to je moguće u relativno kratkom roku uvesti, dakle, samo je potrebno imati nekakav pozitivan stav prema tome u institucijama da bi se prešlo na e-servise, jer oni menjaju iz korena ponašanje državnih organa i lokalnih organa, oni od njih stvaraju jedan odgovoran, transparentan i efikasan servis. Dakle, sve se u elektronskom sistemu vidi i ko je postupao i da li je postupao u rokovima i kako je postupao. U NALED-u kao pozitivan primjer navode da je sistem elektronskih građevinskih dozvola uspostavljen za oko pola godine, kao i da bi od 1. marta Poreska uprava trebalo da uvede dodatne elektronske servise za podnošenje poreskih prijava. Bilo bi poželjno da državna uprava ubrza rad i kada servisira građane, a ne samo kada ubire porez. Teško da postoji osoba koja ne voli da gleda filmove i ponekad igra video igrice, a njihov kvalitet dosta zavisi od muzike i zvučnih efekata. Upravo svojim talentom za zvučne efekte, jedan naš mladić uspeo je da stigne do samog Holivuda, a evo i kako. Nikola Jeremić uspeva veoma lepo da živi od umetnosti u Srbiji. Praveći muziku za vizuelne medije, filmove, video igre, serije, trejlere, televizijske reklame, on je još kao student dobio najviša priznanja na svetu. Za šta se pre njega nijedan naš student nije čak ni kvalifikovao. Konkretno, najviše
se bavim komponovanjem muzike za te određene medije, ali s vremena na vreme takođe se i bavim kreativnim muzičkim dizajnom zvuka za te stvari, što u principu znači da ja na muzički način proizvodim različite zvučne efekte, konkretno znači filma, video igrice ili nečeg, ukoliko je crtač, na primer, pa ne znam, recimo sa nekim muzičkim instrumentom prezentujem neki čudan zvučni efekat, mačke i miša kako se jure ili tako nešto, ali naravno i sve to najviše kroz muziku. Iako zvuči kao posao iz bajke, Nikola, zahvaljujući velikoj potražnji za njegovim stvaralaštvom, radi svakog dana po oko 12 sati. Da bi mogao da živi od toga, neophodno je da održava kontinuitet. Morate da budete jako dobro povezani sa medijskim kućama i da jako dobro radite to što radite, jer ovde u Srbiji je jako mali broj nas koji se bavi time i generalno, ajde da kažem da smo konkurencija jedni drugima, iako se svi međusobno poznajemo i dobri smo prijatelji. Tako da, može da se živi, samo treba da se pažljivo postavite u ovome poslu i da jednostavno znate kako sebe da prezentujete. Najveća vrednost njegovih nagrada ogleda se u otvorenim vratima ka svetu. Zahvaljujući tome, on ima klijente iz različitih zemalja. Ima zaista u svetu mnogo filmskih kompozitora i svako traži svoju šansu da se dokaže. Tako da ono što mene razlikuje od svih njih je, kao što rekao, način na koji ja dobijem svoje zvukove. Ja neretko se desi da, ajde, kada radiš sa simfonijskim orkestrom, to je okej, simfonijski orkestar, violina zvuči kao violina, truba zvuči kao truba i vi kada komponujete za to, to će zvučati kao simfonijski orkestar, nema tu neke prevelike filozofije. Ali kada radim, recimo, projekte za horror film ili za neku naučnu fantastiku, neke trilere, mistične, mračne, tu dosta imam prostora za eksperimentisanje i onda nekad volim sam da napravim svoje virtuelne instrumente na kompjuteru i da snimim zvukove koji mene okružuju, neke predmete koje imam u kući ili napolju da čujem nešto, što snimim, obradim to u kompjuteru, ubacim u virtualni instrument i sviram te zvukove koje sam snimio. Iako veoma uspešno posluje iz Srbije, zarad većeg napretka, Nikola je, nažalost, rešen da ode u inostranstvo. Već sam nekoliko puta odlazio i vraćao se, doduše dok sam bio student, jer sam morao da završim školu i da diplomiram. Ali da, definitivno moj krajnji cilj je da se odselim za Los Angeles i da nađem sebi tamo neki posao u nekom ili muzičkom studiju ili u filmskom studiju za dizajn zvuka ili tako nešto, gde bih mogao da i dalje da napredujem, da učim neke nove stvari, generalno da sarađujem sa ljudima koji su meni onako, u krajnjem slučaju, veliki uzori moji. Primer 25-godišnjaka iz Srbije pokazuje da je ljubav prema poslu ključna stvar za uspešno poslovanje, za koju god oblast da se opredelite. To što se još niko pre vas nije snašao u nekom poslu, ne znači da baš vi ne možete da budete prvi. Avanturistički odmor je nešto što želite da ponudite svojim zaposlenima. Probajte planinski biciklizam za profesionalce i rekreativce na Torniku. Probajte rafting, paragliding, off-road karavan, jahanje. Na kraju dana najlepše se odmorite u wellness centru. Okupite zaposlene, organizujte dobar poslovni događaj i uživajte u rezultatima. Dopustite stručnom timu da za vas napravi pravi poslovno-avanturistički paket. Hotel Zlatibor, Mona. Aviokarte za ceo svet. Flight Travel. Telefon 011 2185 616. U novoj ekonomiji pročitajte. Privrednici savjetuju vladi Srbije, treba se uzdržati od povećanja poreza. Zašto se bune vojvođanski paori? Čija je zemlja, toga je i država. Kako neprivatizovana preduzeća ugrožavaju državni budžet?
Siva ekonomija. Samo 8% firmi plati kaznu. Čitajte Novu ekonomiju svakog prvog u mesecu na kioscima. Godinama unazad privrednici se žale na prevelike namete koji im ometaju poslovanje. Sa druge strane, stalno slušaju obećanja da će se nameti smanjiti, ali umjesto toga oni se još i povećavaju. U Srbiji više od 90% privrednih subjekata čine mala i srednja preduzeća. Ipak njihovi vlasnici kažu da se svi zakoni u državi donose da bi se olakšalo poslovanje velikim investitorima, dok se oni bore sa previsokim nametima i komplikovanim propisima. Željko Trifunović, direktor srednjeg preduzeća Trivuk DOO, koje se bavi proizvodnjom i prodajom suhomesnatih proizvoda, navodi da su nameti previsoki u odnosu na njegovu zaradu, kao i da država ne čini dovoljno u suzbijanju sive ekonomije, što dodatno otežava poslovanje. Nažalost, dosta ima siromaštva. Ja ne zamjerim ljudima da se snalaze i zarađuju na pijaci, pa i na ulici i tako dalje. Međutim, svi mi koji smo ustrojeni, koji plaćamo i svaki dan imamo razne kontrole, znači zaista smo hendikepirani sa te strane da vi vidite na pijacama, ne znam šta ih oporezuju i koliko i neću da ulazim u to, ali u svakom slučaju tu ima masu robe koja je ko zna kakvim kanalima došla i prodaje se. Još jednom se ograđujem i znam da je danas manje više svakome teško, treba da zaradi neki dinar da prehrani porodicu, ali smatram da nije pravedno prema nama. Jeste se to na neki način ustrojilo, ali mislim da po pijacama zaista ima previše crne robe i ne znam ni sam kako i na koji način im dozvoljavaju da se sve to radi. Siva zona čini trećinu privrede, što stvara nelojalnu konkurenciju upravo tim malim i srednjim preduzećima, kaže Dragana Ilić iz NALED. Imate, znači, pri uvozu robe ogroman broj procedura i troškova za svu legalnu privredu. Imate pri prodaji klasičnoj, pri proizvodnji, razne vrste nameta koji oni trpe, dok to siva zona uopšte nema. To je jedna ogromna konkurentska prednost. S druge strane, država ne čini dovoljno u kontroli u stvari sive zone i dozvoljava sivoj zoni da se ponaša malte ne kao da je u legalnim tokovima. Ukoliko država želi da obezbedi privredni rast, mora da bude dovoljno senzitivna i prepozna da nameti mnogo više utiču na male i srednje preduzeće, koja su osjetljivija od velikih investitora. Stoga smatramo da je neophodno ne samo smanjiti namete i smanjiti administrativne procedure, posebno za start-up, već i s druge strane bolje kontrolisati u stvari poslovanje svih privrednih društava kako bi se eliminisala ova nelojalna konkurencija. Iz Ministarstva privrede najavljeno je da će u ovoj godini budžet za male i srednje preduzeće biti udvostručen, a na državi je da omogući bolju konkurentnost, da ta preduzeća lakše proizvedu robu, udružuju se i izlaze na strana tržišta. Jeste li pomišljali ikada da vaš hobi može da se pretvori u uspešan biznis? Već smo nekoliko puta govorili o tome, a danas vam donosimo priču o ženi koja je svoj hobi i ljubav prema cveću uspela da pretvori u posao. Nakon 15 godina bavljenja marketingom, istoričarka umetnosti Katarina Kostić izlazi svakodnevne rutine potražila je u profesionalnom bavljenju svojim hobijem. Pre više od godinu dana počela je da dizajnira cvetne aranžmane u želji da izrazi svoju kreativnost i osnovala firmu Flower Company. 15 godina sam u jednoj stabilnoj i već uigranoj priči i negde u nekom trenutku, a to sam skoro čuo od nekih ljudi, dobro je kad tako čovjek uđe možda u rutinu koja ne mora znači da je loša, nego prosto mu nema mnogih iznenađenja, posao ide i jednostavno ste već u tome dovoljno stručni. Dobro je naći neki način da se iz rutine ponekada iskoči, izađe, da bi sve to i dalje ostalo tako zanimljivo. I da je eukaliptus. Izlaz iz rutine ubrzo je postao dobar biznis. Ideju za ovakav posao Katarina je imala godinama, ali je za realizaciju bilo potrebno mnogo hrabrosti. Najviše su je plašile okolnosti. Da li će njen biznis uspeti, da li će trajati, naći klijente, kada će se isplatiti. Nedostatak podrške države malim preduzetnicima jedan je od najvećih problema i izazova sa kojima se suočava. Mislim da na nivou države, zemlje, industrije, uopšte ekonomije, nema te vrste još uvek prakse, niti svesti o tome koliko je teško malim biznisima i poslovima da startuju, da krenu, da se održe, da se uloži u neka osnovna sredstva za rad, leasing, kredit za
poslovanje, za prevoz sredstva i tako dalje. Sve to nekako, postoje neki uslovi koji su onako malo ne, da kažem, prijemčivi, pa se uslovljavaju kompanije da rade po 2-3 godine, ne bi li se prvi kredit desio, a te prve godine su i najteže za ovako male poslove. Najviše posla tokom praznika i u sezoni svadbi, kada tročlani tim, koji uz Katarinu čine Nemanja i Tamara, postaje brojniji. Aranžmane izrađuju metodom ručnog slaganja, a metode aranžiranja Katarina je učila u Londonu. Kursevi u aranžiranju cveća kod nas postoje u drvno-prerađivačkoj školi i na Šumarskom fakultetu. Uvek je dobro da čujete od nekoga koji posao ima, vodi, razvija ga i razvija ga. Onda dobijete potpuno drugačiji uvid u sam posao i kako on, šta s njim može se radi i uopšte u kom pravcu može se kreće, u odnosu da kažem čistu teoriju. Tako da, u tom smislu i ono što postoji eventualno ovde možda je i jeste na nekom nivou, ali nije, da kažemo, mnogo primenjivo, verovatno poslovno primenjivo. Bez obzira na sve, Katarina se i dalje bavi svojim primarnim poslom, marketingom. Ipak, nakon više od godinu dana, prvobitni izlaz iz rutine postao joj je posao od koga zarađuje. U Srbiji se živi od dosta malo novca, što nije možda i dobro i što je bilo lepo da je bolje. Ali mislim da neka ono, ima prosečne zarade, neke na nivou Srbije može ovde da se zaradi za radnu snagu. Za mene kao vlasnika trenutno ja se ništa tu ne uključujem u tom smislu, ali njih gledamo da je biznis trenutno na nekoj pozitivnoj nuli, to nam je uspeh nakon godinu dana, da prosto samo poslovanje se održava. I da probamo da, naravno, sledeće godine to bude više, zato što je svaka sledeća, nadamo se, i bolje. Iako je u svakom poslu na početku teško, bitno je da se radi, uloži mnogo truda i ne odustane. Treba biti spreman i odvažiti se. To je način da svoj hobi pretvorite u posao i obrnuto, ali i da radite ono što volite. Koponik Biznis Forum, na kome se svake godine u martu okuplja politička i privredna elita Srbije, nazvan je srpskim Davosom, jer ga ljudi doživljavaju kao skup najuticajnijih u Srbiji. Šta to kompanije i političare privlači na Koponik? Sa predsednikom Saveza ekonomista Srbije, Aleksandrom Vlahovićem, razgovarala je Dijana Ivanov-Kadić. Aleksandar Vlahović, predsednik Saveza ekonomista Srbije, je naš današnji gost. Gospodine Vlahoviću, dobar dan i hvala što ste došli u našu emisiju. 8. marta organizujete biznis forum na Koponiku. U najavi foruma sam pročitala da će jedna od tema biti i naredni koraci u sprovođenju reformi. Koji će biti predlozi Saveza ekonomista? Reforme se vezuju gotovo za sve panele, odnosno za sve teme. Ali svakako da je tema strukturne reforme nešto čime se Savez ekonomista Srbije i uopšte Koponik Biznis Forum bavi proteklih, čini mi se, 20 i više godina, gotovo od samog početka. I mislim da će tema strukturnih reformi, odnosno reforme javnih preduzeća ovog puta biti jedna od centralnih tema. Međutim, za nas će posebno biti zanimljivo da predstavimo i ljude iz takozvanog srednjeg sektora koji nisu naročito vidljivi, odnosno kompanijama koje značajno doprinose i našem spoljno-trgovinskom bilansu i uopšte rastu brutodruštvenog proizvoda, dakle da forum ne bude posvećen samo javnim preduzećima. Na forumu će biti reči i o javnom sektoru, zbog čega je i dalje najteže u tom segmentu nešto promeniti? Čini mi se da su mnoge stvari koje smo predlagali u 2012. i 2013. godini našli svoju primenu u 2014. kad smo govorili o neophodnosti štednje, a ne stimulisanja potrošnje kao način fiskalne konsolidacije. To se desilo u 2015. godini, zapravo fiskalna konsolidacija koja je zasnovana na štednji i na taj način uravnoteženje budžeta. Mi smo sa pravom 2012. govorili da se uzalud ulazi u podizanje poreskih stopa, pre svega stope PDV-a, poreza na dobit kompanija, ukoliko paralelno ne sledi štednja u najvažnijim budžetskim agregatima. I to se pokazalo vrlo ispravnim, dakle, naše stanovište na našu žalost, te dve prve fiskalne konsolidacije su bile neuspešne. Tek u 2015. mi imamo rezultate fiskalne konsolidacije koje se ogleda u značajno manjem budžetskom deficitu onog koje planira. Dakle, tu vidimo
apsolutnu primenu preporuka ekonomista i uopšte privrednika sa Kopaonik Biznis Foruma od strane kreatora ekonomske politike. Šta očekujete od 2016. godine? U 2016. godini ćemo imati i dalje značajno manji rast od onoga koji nam je potreban. Dakle, projektovani rast i od strane vlade i s druge strane Međunarodnog monetarnog fonda je svega 1,5% bruto društvenog proizvoda. Taj rast je nedovoljan za konvergenciju, odnosno dostizanje tog preko potrebnog nivoa uopšte standarda koji postoji u razvijenim zemljama Evropske unije. Bojim se da će u 2016. godini ponovo doći do određenog prelivanja ovih kolebanja finansijskih tržišta u svetu na ukupnu privrednu aktivnost u Srbiji i čini mi se da u 2016. godini dalje neće biti značajnih inostranih investicija koje bi jako dobro pogodovale za podizanje stope rasta i zbog toga država mora da poveća nivo fiksnih investicija, odnosno kapitalnih investicija, da bi na taj način stimulisala ukupnu privrednu aktivnost. Dakle, rast, ne očekujem dakle, neko značajnije povećanje inflacije od onoga koje je dostignut u prethodnoj godini, finansijska stabilnost, uopšte makroekonomska stabilnost, ali i dalje će životni standard biti na značajno nižem nivou od onoga koji svi mi očekujemo. Očekujete li zastoj u reformama i zbog predstojećih parlamentarnih izbora ovde kod nas? Mi sve vreme govorimo da za uopšte ekonomsku tranziciju je najvažniji kontinuitet. Dakle, kad god imate diskontinuitet koji je izazvan bilo čestim izborima, bilo sa druge strane čestim izbornim promenama. Vi uvek rizikujete da uđete u onaj čuveni stop and go problem, stani kreni problem. Evo ja ću vam dati jedan slikoviti primer. Da smo 2004. godine nastavili sa strukturnim reformama koji su vrlo značajno i sa druge strane ambiciozno započete u periodu 2001. do 2003. godine, ja sam siguran da bismo danas bili u mnogo, mnogo boljoj poziciji. Možda ne bismo još uvijek bili članica Evropske unije, ali svakako bismo po nivou standarda se značajno približili. Umjesto toga mi smo izabrali drugačije načine prolaska kroz ekonomsku tranziciju koje se možda po obećanjima, možda su se učinile u tom trenutku da su mnogo primamljivije za stanovništvo. Međutim, pokazalo se da je cena takvih populističkih obećanja koje su kasnije bivala neispunjena, je bila jako, jako velika i zbog toga se i dan danas nalazimo, odnosno i dan danas mi pričamo o strukturnim reformama koje su morale da budu završene još tamo 2007. i 2008. godine pre izbijanja one velike svetske ekonomske krize. Spomenuli ste populizam, da li ga i dalje ima i koliko on može biti opasan? Nisam siguran da ga nema, ima ga i tekako. Ali populizma ima i u drugim zapadnim razvijenim zemljama. Naša nevolja je što mi još uvijek prolazimo kroz periode ekonomske tranzicije i što je to štetno dejstvo populizma značajno izraženije od, recimo, populizma koji postoji u predizbornoj kampanji u Sjedinjenim Državama ili nekim drugim evropskim zemljama, jer tamo je sistem ipak postavljen, on funkcioniše. Gledali ste još jedno izdanje emisije Ekonomija. Nadamo se da smo vam dali korisne informacije i dobre savete. Svoje predloge o tome koje vas teme zanimaju možete nam slati na mail ekonomija@bik.ko.rs. Gledajte nas i sledeće nedelje u novom terminu u 15:30 sa reprizom petkom u 10 i na YouTube kanalu.